Dobro veče. Moje ime je Marko Stepanović. Koliko je teško baviti se humorom i satirom u Srbiji 2018. Kako se motivisati za stvaranje fora ako najodgovorniji ljudi u državi pričaju kako vole punjene lignje za doručak ili ne mogu da pojedu šniclu i popiju dunju zbog sekiracije? Ako direktori ili gradonačelnici imaju muku kada treba da izgovore pojmove iz avio saobraćaja, ako poslanici u Skupštini glasaju na zvonce, pa nekad kao i svi ljudi pogreše, a predsednica parlamenta onda poništi glasanje. Ako ministar vojske pravi gafove koje mu nijedan komičar ne bi mogao napisati, šta onda ostaje za one inteligentne i darovite ljude koji se komedijom bave u smislu zanata? Da li su političari ukrali posao satiričarima? Večeras će pokušati da mi pomognu u traženju tog odgovora Marko Dražić, jedan od članova čuvene ekipe Newsnet, i Darko Mitrović, radiovoditelj, moj prijatelj i kolega sa kojim sam proveo skoro celu jednu divnu deceniju u zajedničkom poslu. Vreme je za razotkrivanje. Dobro večer, momci. Hvala vam što ste došli. Hvala Marko što ste nas pozvali. Veliko mi je zadovoljstvo. Sada već razmišljam da li da vam persiram ili... Da, ja ću ti persirati. Ja ću vam persirati. Ja moram kažem, meni velika čast da sam končno došao misli kod Dareta i Mareta. Ja sam godinama čekao kada ću doći. Evo, drago mi se poznao dvojice. Hvala Marko, dobro nam došao. Da, dobro nam došao. Preuzimam već emisiju. Pitaj sad nešto ti slobodno mene, ne. Marko, kaži mi, kako se, odakle crpiš inspiraciju? To je pitanje koje ti sigurno niko nije postavio. Nije niko. Obično ljudi koji dođu ovde u studio neće ništa da me pitaju, ali sad pošto si ti prvi put ovde kod mene gost, onda ja prosto očekujem da sad stvarno mi zajedno Mareta nešto rešetamo. Treba njega rešetati. Trebalo bi, dobro. Evo, ja sam u najavi pročitao otprilike... odnosno postavio to pitanje koliko je uopšte teško u Srbiji 2018. se baviti komedijom i satirom. Ja, Bogu hvala, više to ne radim, ali vas dvojica i dalje mučite tu muku svako na svoj način i u različitim medijima. Nas dvojica smo imali tu jednu istoriju zajedničku koju smo prošli, videli kako to... Čitava decenija i videli kako to može da boli po leđima, jel? Pretpostavljam da i Newsnet nailazi na slične probleme. Pa da, zapravo, tek kad sam slušao tvoju najavu, shvatio sam koliko je moj posao težak i shvatio sam da ja trebao možda da napustim tako da posle, ako imaš neku kombinaciju o kojoj može ovde nešto da mi središ neku emisiju, bio bih zadovoljen. Pa, znaš kako, mislim, mi radimo ovo skoro 8 godina i... To neko pitanje se provlači već skoro 8 godina, da se ne lažemo. Sad sve to jeste mnogo ekstremnije i sad sve te situacije jesu apsurdnije nego što su bile nekada, ali kad smo mi počinjali nekada 2010. godine, bilo je brojnih komičnih situacija sa tadašnjim aktuelnim političarima, tako da postoje te neke dve škole mišljenja, to sam shvatio da nekako postoji oni jedni koji ti kažu, a pa lako je vama na njuzu, vi svaki dan šta god da se desi, vi imate inspiraciju, šta bi bilo da vi radite u Švajcarskoj i Norveškoj, ne biste se leba najeli. A postoje na potpuno drugi ugao, potpuna suprotnost, vi ćete da ostanete bez posla, šta rade ovi političari, treba da zatvorite firmu jer je ovo postalo sve potpuno besmisleno raditi, šta ovi zapravo sami govore. Tako da je istina negde između. Mislim, s jedne strane je jako inspirativno, jako zanimljivo, ali negde čovjek postane već malo i umoran, malo mu više dosta svega kad shvati iz dana u dan kako se gluposti dešavaju. Jer negde činjenica je da u svakoj zemlji, koliko god je uređena, da je bogata, postoje problemi, postoje stvari koje treba da se kritikuju, da se nasmeju malo čitaoci i gledaoci, ali je činjenica da kod nas to zaista ide iz dana u dan i da je to vrlo, vrlo bitni političari nam daju takav materijal. Kad smo nazvojica zajedno počinjali, a i ti još pre nego što sam ja došao na radio razgibavanje, tada je stvarno bilo, kao što Marko kaže, tih nekih 2006. 7. 8. pa nadalje, tih nekih komičnih situacija i bilo je interesantno baviti se tim, pogotovo što ti to radiš svakoga dana. Ali ovo je sad nekako ušlo u neku fazu u kojoj stvarno političari koji su sad na vlasti sami sebi prave fore. Teško ih je iskopirati. Znaš, ako velika razlika između komedije i onoga što su oni smešni. Oni su svakako smešni. Ali ja više ne mogu da se setim u stvari kako je bilo
te 2006. ili ranije čak. Bilo je tih, naravno, gafova političara, bilo je raznih izjava, neke smo i sami koristili, sećaš se, pravili džinglove od toga, daleko od toga da toga nije bilo, ali ovo sada već prevazilazi granicu bilo čega. Ja više ne moram ništa da smišljam, verujem, ni Marko, njemu se same vesti pišu. Znači, pretpostavljam da, znaš, tako od tih naslova koje vidiš, lupam ovo što je Dačić sad izjavio ili naš predsednik u vezi punjenih lignji. Znaš, te komedije sama po sebi, ja tu nemam šta da dodam. Ja mogu samo da pročitam vest i na to se svelo. Pročitaš vest i to je smešno. Već je vic. A to je čak je, recimo, na njuzu nama nekad i teže, jer njuz kao iskrivljuje vest. Da, morate da iskrivimo vest. E, upravo to. Ako je vest sama po sebi njuzovska, ti ako iskriviš, ona je normalnija. Pa si čovjek kaže da mu mama donosi punjene lignje. Za doručak u 6 ujutru. Šta da tu, pa ispravljuje Kevu koliko je, mislim, teža. Da, da. A šta sad ja tu da kažem? Ja ne znam. Tako da ti ako napraviš neki reakciju na tu vest, to će biti samo normalnije i onda često tu vest mi ne obradimo. Da, pustit ćemo ovo. Ranije smo pokušavali, pre par godina smo onako bili mlađi, puni entuzijazma, kao ne postoji tog izazova koje mi ne možemo da rešimo, pa smo svaku vest htjeli da obradimo, ali da, ti onda stvarno shvatiš da si napisao vest koja je okej, nije loša, ali je za pola slabija nego originalna vest. Ja sam primijetio samo da je narod izgubio interesovanje više za takav vid komunikacije kroz komediju, satiru i šalu, da više ne učestvuju onako kao što je recimo to bilo na radiju pre nekih 10 godina, pa eto, ne budi 5 godina, više nije isto. Jednostavno izbjegavaju. Ili su valjda prezasićeni s time, ili više nemaju nikakvo interesovanje, su potpuno utrnuli i da ih ne zanima to uopšte. Vidim da mi slabo prolazi uopšte humor na takav način. Pa ja sam shvatio, pošto osim njuza radimo i scenarij za emisiju 24 minute sa Kesićem, i onda vidim da i na njuz i na YouTube komentarima na emisiju otprilike svaki peti da nije tužno, bilo bi smešno. Da otprilike to nešto provejava. Da onako ljudima jeste to negde smešno, ali pa kad shvatiš da to traje već godinama, iz dana u dan, i da ti ljudi utiču na tvoj život, to nije neka smešan gaf nekog sestrade, nekog sportiste, pa da kažeš ok, šta mene briga šta je on rekao, ali kad su ovo u pitanju neki političari, to je neki političari na vlasti koji direktno utiču na moj tvoj život, to onda već ume da bude onako u nekom trenutku da se kažeš ok, dokle više ovako, ajde. Pa ajde malo pusti nas, radimo mi naš posao. Prosto kada ti svaki dan imaš takve teme, aj sam znaš dok smo radili, i ako ne podeliš na jedan deo da bude kao ajde, ovaj deo ćemo kao bez politike, nego samo se baviš recimo političkom satirom, ljudi pobegnu. Neće, jednostavno neće da učestvuju u tome, zato što je prezasićeno. A mislim da time činimo, možda ponekad sam tako razmišljam, ne znam, možda filozofiram, da možda činimo njima uslugu. Jer oni dobijaju konstantan prostor na televiziji, radiju, štampanim medijima, nije bitno, elektronskim koji god. Znači, konstantno imaju pozornost da oni jednako vode kampanju 24/7, 365 dana u godini. I jednostavno njima to odgovara. Vidiš da više ništa nije sramota. Znači, imamo aerodrom, imamo idiotizme, gde se oni, možda je to namjerno, ne znam, pokušavam da skontam da li je moguće da su toliko retardirani ili je to s nekom namjerom. Ja se vidim ako sam rekao retardirani političari, nisam rekao na koga mislim. Jesu li sad političari do te mere postali glavne zvezde? Više niko ne pravi na fore to, ni na račune strade, sportiste, ili vrlo, vrlo retko. U svim vestima, u svim novinama, na svim portalima, na mrežama, svuda se komentarišu samo političari, njihove izjave, njihovi nastupi, najčešće jedan, ali malo i ovdje neki drugi. Da li su oni stvarno otprilike ovdje kao hollywoodske zvezde? Jesu, apsolutno. Pop ikone, pop zvezde. Pop zvezde, da. Ne samo to, nego što neki problemi koje treba da reše neke institucije, koje treba čak i, kažeš, sportisti, neki sportski problemi, prilike negdje se čeka, se čuje, ono, tipa, kakav će tim sljedeće godine imati Zvezdu ili Partizan, opet zavisi od političara. Znači, bukvalno nekako imaš utisak da sve zavisi od političara, da ne kažem od jednog političara ili od nekih političara, tako da, da, i to jeste najveći problem. To jeste najveći problem, pogotovo što onda oni imaju taj fazon da kada ih nešto pitaš, da onda recimo priča o Hercegovičkoj slično, onda oni se kao pozivaju na tužilaštvo, pa čekajte, nemojte se mi mešamo, ajde, postoji pravosuđe u zemlji, a negdje vrlo ti je jasno da se na kraju sve svodi na odluke političara. Kako smo došli uopšte u tu situaciju da sad su ovde političari važniji i od pisaca, i od estrade, i od muzičara, i od bilo, od ljudi iz medija, znači, glumaca? Ti, Mara, to znaš, pazi, odavno. Znači, nije to da datira od juče.
Nije, da. Mi inače u našoj tradiciji imamo to neko idolopoklonstvo, tu neku želju da se klanjamo nekome. Mi moramo da imamo nekog pastira koji će nas ovce da povede negde. To je negde u našoj tradiciji, ako pogledamo kroz istoriju, to znači i odavno prisutno. Da ne idem dalje od Tita pa na ovamo, znači to se događa. Nije se mnogo promenilo. Pa da, evo i sad ovaj mali Broz isto pokušava to da radi. Ja očekujem da ćemo uskoro imati sletove. Oni se pa razumno, ja volim da poslijemo njegov rođendan, do duše nije isto kao moj. Moj je 4. marta, njegov je 5. Možda nisam tebo da otkrivam. Ali možete zajedno da slavite. Da, da slavim da je danas, da, srećan svetski dan slobode medija. Hvala, nema na čemu. Bukvalo. Srećan vam, ne znam šta vam, čestitam. Ali zaista, oni se ponašaju kao bogovi. Ali dok je narod takav i dok mi imamo tu u sebi to udvorničko nešto, to nešto ponizno u nama, tu lako savitljivu kičmu koja voli da se savija pred takvim ljudima, ja sam čuo komentare ljudi koji kažu neka je došao neko ko će pokazati ono kao ko ima čvrstu ruku da nas bre dovede u red. Kao stoku. Zar ne može to da se svede na to da svako ima svoju svest, da svako postupa nekako kako misli da je najbolje, da ne ugrožava drugoga. Ne, mi uvijek čekamo nekoga i to klanjanje će se nastaviti. Danas je Vučić, mislim sutra će biti isto Vučić i prek sutra kad dođe neko drugi, na primjer Vučić, onda bi mogli da snimu njegov hologram i da ostavi da suvereno vlada državom i narednih 236 godina. E, ali izvini, ali kažeš da su političari važni od pisaca, ali postoji sad još veći apsurd što sad on kao... On piše. Ne ona, recimo imamo primjer ovog, jer gradonačelnik Beša Novog Sada, ovi Mirović, ili predsjednik pokrajine. Da, da, da. Pokrajine koji je dobio Pokrajska nagradu, to isto je bila potpuno ljudovska vest. Čovjek je dobio nagradu za naj... Neki izgovor je bio, kako Beša? Nagrada za... On je objavio neku zbirku poezije, neku knjigu poezije pre 10 godina, koja je prošla dosta nezapaženo i onda je dobio nagradu za najbolju nenagrađivanu knjigu u poslednjih 50 godina. Pazi, najbolja nenagrađivana. Najbolja nenagrađivana. Koja je to kategorija? I aj sad ti, budi njuzovac i kao aj sad napravimo neku iskrivljenu luđu vest od toga, pa ne, nema sile. Baš sam to hteo da vas pitam, jel imate, jel vam dođe nekad da kažete sami si, šta bre sad da smislim, kako da sad ja reagujem, šta sutra ja da ispričam, ako je ta vest već takva, takvih vesti ima svakodnevno, dakle, kao da ih čita Nele Karajlić u onom svom studiju sa zemljom koja ide oko njega. Čini mi se da to oko čega su recimo tad nadrealisti ili Monty Pythonovci pravili fore da mi to sad živimo. Tako da s te strane, pretpostavljam da je vama koji se time bavite stvarno teško da svaki dan nešto smislite. Ja čak razmišljam da se prebacim potpuno na ozbiljnu priču. Pošto od ovoga, od satire i svega toga, vidim da su danas svi satiričari. Ne mislim na ljudi koji se profesionalno bave time, nego mislim da dosta utiču te društvene mreže gde svi pokušavaju na duhovit način da opišu ono što se događa u društvu i da time čine, kažem ti, medveđu uslugu nama koji se borimo za neku normalnost u ovoj zemlji. I jednostavno se sve svelo na kao humor, kad oni nešto napravi, mi kažemo ha, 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 ovo je blesavo, neko pokušava da bude tu satiričan, neko napiše nije to najgore što nam se događa. Mislim da stvari moraju da se promene. Možda da čak satira stane, jer ovo je nenormalno, znači zatrpani smo idiotizmima. To je nemoguće ispratiti kroz satiru. Tu satira ne postoji, znači jednostavno to je već samo po sebi satira što oni rade. I onda ja ne znam šta bi ja tu mogu da radim. Meni dođe da ustanem, odem iz programa i da se više nikad ne vratim. To mi dođe, recimo, puno puta. A inače, znam uvijek o čemu ću da pričam, ali sve više se prebacujem, recimo, ne znam, ono kao šaljite muziku, da malo smirimo strasti, da unormalimo situaciju, jer je toliko nenormalnosti, pa samo za dva dana, za vikend, ne znam šta se dogodi, znači ja ne mogu da propratim to. Zaista ne znam. Njuzovci pogotovo, oni imaju čitav tim ljudi koji mora da se bave s time. Ja ne znam, znači, potpuno sam ono, pa i sećaš se i pre kad smo bili... Pa dobro, mi smo tu nešto bolje pozicije, nas je više i to je meni, ja recimo se odvek divio ljudima koji sami rade, recimo Marko Samborac i recimo to, kad neko mora iz dana u dan da bude duhovit, jer normalno je da tebi nekad nije do čega, nekad si neraspoložen iz ovog, iz onog razloga i onda je nama to okej što nas više okipi, pa ako ja 2-3-4 dana nešto nisam u formi, tu je neki kolega i obrnuto. Ali da... Mislim, ja stvarno volim ovaj posao i uživam u tome što radim, ali ljudi ne shvataju da daleko od toga sad ću nešto da kukam, ali postoji neko naličje svega ovoga. Mislim, kad ti radiš recimo i emisiju s Kesićem i njuz i dobiješ silne komentare, haha, carevi, bravo, nasmeo si mi slično, postoji čitav proces da biste vi došli od toga. I najteži deo tog posla zapravo jeste to svakodnevno praćenje vesti. Jer ljudi koji rade neke druge poslove mogu da kažu sad 5 dana neće gledam vesti, baš me briga.
Može da se. A mi moramo uvek. Mi moramo. Mi moramo i nama je najveći pakao kad recimo ti, kad spremamo emisiju, kad recimo gostuje predsednik u Ćirilici 3 sata. I sad daj tri, slušaj 3 sata. Ja i posle 3 sata slušanja budi u stanju nešto da uradiš. Nešto i ole kreativno. Ozbiljno, to je veliki problem. Nije lepo tako da pričaš za predsednika. E sad, sreće, pa smo mi se podelili, pa onda ga uzimo slušalice, pa kažemo ti prvih pola sata, ti drugih pola sata, ja trećih, pa onda ajde, posle pola sata još... Sreće više vas, ako jedan prereže vene, sedim posle emisije, ovi ostali mogu da rade. Koliko njih je prerezalo vene. Zato se nju stalno menja, obnavlja i širi kao kosmos. Jeste, jeste, ne može drugačije, ali da, stvarno ti je... Posle pola sata si delimično funkcionalno, posle 3 sata mislim da ne... Ja sačekam da se završi, sačekam komentare i onda... Ne, nemoguće slušati čoveka 3 sata. Ne znam da bih uspio svoju majku da slušam 3 sata, a ne njega koji... Posle koga se zaista osjećam onako kao kad imaš grip, sam slomljen. Znaš, ne pomaže brufen, jednostavno antibiotici više ne mogu, rezistentan sam postao na to. Nije mi bolete dobro. Mišići. Bolete mišići, imam upalu. Jednostavno, ne osjećam se dobro. I onda, znaš, pa, mislim, prosto je neverovatno na što se izdržati. Ja nemam, mislim, pripremam sam, mislim, pripremam. Koliko god mogu izbjegnem neke najgore one naslove, ali to je prosto nemoguće izbjeći. Ljudi misle da to lako, samo akumuliranje te negativne energije koje izbija, dakle god hoćeš. Znaš, zaista, ja se puno puta budem super raspoložen do uveče i kad sedam uveče da pripremim emisiju, zaista budem ono, nenormalno nervozan. To je bukvalno kopanje po deponiji. Ti kopaš po deponiji, izjava, đubre, to najgorih izjava, najvećih lapsusa, gluposti, demagogija, ponavljanja i onda, ajde od toga nađe nešto zabavno i nešto to obrni pa budi kreativan, što okej. Uspevamo negde i svi mi koji radimo negde uspevamo jer Srbija jeste negde zahvalna za to. Mada ja lično mislim da stvarno i u nekim normalnim zemljama ima šta da se kritikuje, ima šta da se radi. Daleko toga da je bilo koja zemlja savršena, iako nam odavde deluje da je svaka zemlja bolja. Ali nije lako stvarno, mislim, onako treba, onako dosta, što kažeš, bukvalno kao grip, sviđa mi se ta paralela. Ili ima to i dalje među našim ljudima, pa i među ljudima koji se bave tim poslom koji radite vas dvojica, i dalje tog osjećaja da smo mi stvarno tu jedni drugima i da je ta država večita neka inspiracija i da smo bar pre znali da se nekako nasmejemo na svoj račun, jel osjećate da je nekako mnogo teže, da je mnogo teže nasmejati ljude? Pa dobro, to polazi od političkog vrha. Znaš. Oni nisu u stanju da se nasmeju sami sebi. Jednostavno, satira, podsmeh je nešto čega se svaki političar boji. Mislim, to datira od Luja 14. ne znam da li je 15. 16. bio nameštaj, pa nisam siguran. ali oni se toga boje. I onda jednostavno narod ne ume više da mi smo nekad bili poznati po tome što smo znali da se nasmejemo na svoj račun. Znali smo da prihvatimo kritiku. Umeli smo da razumemo komediju. Mi danas imamo gomilu ljudi, nek se nam naljute, ne tvoji gledalci, nego i moji slušalci i njihovi gledalci, ali imamo gomilu ljudi sa tupovim pogledom koji ne mogu da shvate ništa. Čak ni nacrtano. Znaš, i onda je jako teško takve ljude zasmejati, ako to nije humor koji oni razumeju, a on se nalazi na kanalima koje sam ja obrisao, naravno. Ne moram da ih reklamiram, neću da kažem. Rekao sam to na radiju milion puta. Znaš, to je humor koji njima približen. A pametan humor koji ima Kesić, neću reći za sebe, koji imaju neki ljudi koji se takođe bave komedijom. Ja recimo radim sa Vidojkovićem ponedeljkom. Nama je izuzetno zabavno. Sad, nekima možda nije. Ne možda, znam da nije, jer dobijamo poruke. Od pretnji pa preko svega. Do toga da imamo ono, jao, mogli bi da vas slušamo kao po ceo dan. Tako da, ali ja kažem, znaš, ja sam odlučio da kao predsednik se obratim određenoj ciljnoj grupi koju ja želim da se obratim. Ne želim da me svi slušaju, nemam više tu želju da imam rejtinge koje baraju sva moguća istraživanja i tako dalje, nego se obraćam jednoj grupi ljudi. Koliko ih je, ne znam, dogod ima jedan i jedan je slušalac, znači, tako postatan stvari. A to što ne znam da se nasmeju sebi, kažem ti, to već ima sa IQ-om. Da, ali to je, mislim, baš važno što si rekao, upravo to da čovek kad se bavi ovim poslom radi na prvo mesto ono što on voli, da radi ono što bi njega nasmelo, da ono što bi on volao da gleda, da sluša, da čita, šta god. Jer i mi smo imali, kad smo počinje radimo news, pa je bilo nekih pregovora da radimo za neku televiziju, neku emisiju ovako ili onako, mnogo špre Kesić, i onda su bili ti razni komentari kao ovo što ti napisao je super, to je smešno, ali ti ja smo urbani gradski likovi, mi smo pametni, načitani, ali to neki naš prosječan gledalac neće moći da razume. I onda smo mi
imali tu neku dilemu, jer mi treba sad na silu da pokušamo da radimo nešto za tog nekog imaginarnog prosečnog gledalca i shvatili smo da mi to ne želimo da radimo i da ćemo raditi i na našem sajtu i ako budemo raditi sutra neku emisiju što se kasnije desilo s Kesićem, isključivo ono što ćemo mi sutra želiti da pokažemo i naše dece, kažemo evo, ovo sam radio, ovo je dobro, na ovo sam ponosan i ono što me jako raduje je što upravo i News, a i emisija 24 minuta ima solidnu gledanost što vidiš da postoje ljudi. Iako ti u nekom momentu deluje da je potpuna apatija i da to više niko ništa ne razume i da je humor ljudi samo na nekom nivou kursađa ili nekih sličnih emisija, da ipak postoji jedna velika masa, sad velika, koliko velika ne znam tačno, ali jedna masa ljudi koji možda nisu imali neki kvalitetan sadržaj koji umeju to da prepoznaju. Ali mislim da je upravo to negde ključ. Ako se budemo bavili ovim još 3 godine ili još 20 godina, da neko bi želeo da do kraja radim ono što bih ja želeo prvi da gledam ili da čitam. Slažem se. Pa ja i Marko i ti kad smo radili, izvim što se ubacujem, dok smo ti radili razgibavanje i mi smo radili ono, bukvalno, mi smo slepo provodili. To nam je bilo najbitnije. Prevashodno da zabavimo jedan drugog. E, onda su to ljudi prihvatili. Doduše, broj slušalaca na radiju je znatno opa u odnosu na ono vreme od pre 5, 6, 7, 10 godina, da ne pričam. Publika je jako, jako je palo. Ljudi danas slušaju na odloženo radio. Mislim, radio će promeniti agregatno stanje, on će preći da li digitalno, da li ovako, da li u podcast. Nije bitno, on će nastaviti da živi. Ali je dosta manje publike u odnosu na televizijsku publiku koja je ovde jedinu u Srbiji, čini mi se uporaz. A pitanje je za 10-15 godina i televizijske publike koliko će biti gde će oni sad ove generacije gledaju YouTube, koji si od 10 godina nemaju navike da uzmu daljinski kao menu kanale, tako da ćemo vidjeti šta će biti. Šta misliš da je razlog odlazak, toliki odlazak ljudi sa radija i toliko... Pa, ono što smo pričali i dok smo eti radili, to formatiranje, znači to kalupljenje, to dovođenje nemačkih formatera koji će postaviti sve radije stanice da izgledaju isto, znaš, jer Nemci imaju debelu tradiciju u radiju, mislim, šalim se naravno, ironičan sam, ako su već trebali nekog da pitaju, mislim da su trebali da budu Englezi, odakle to je i počelo negde, i to pravljanje stanica, da sve liče jedna na drugu, da bukvalno, po ostalom, tri čoveka drže sve radio stanice u Srbiji, ne u gradu, i imaš iste radio stanice s istom muzikom, istim pesmama, istim voditeljima koji nemaju stav ni o čemu, i to je to. I slogan manje pričamo, više puštamo muziku. Pet u nizu, šest u nizu. Mi i dalje ovamo na Laguni pokušamo da dodolimo tim novim trendovima. Nadam se da će tako ostati. Ako ne bude, podražit ću sveću na internetu. Ne znam što drugo da kažem, ali ljudi žele sadržaj. Žele da čuju priču, znači žele da vide priču kao što gledaju Kesića. Takvih emisija ima recimo bezbroj u inostranstvu. Isto ono što smo i ti radili na radiju. Recimo mi bi bili potpuno neprimećeni u Britaniji da smo radili. Jer ono što oni tamo rade, mi to nećemo raditi za 50 godina. Znaš, oni zovu svog premijera, zovu Kaljicu, oni zovu Bekingensku palatu. Mi ne možemo da pomislimo na tako nešto. I niko se ne ljuti. Ne. Čak im je drago da se nađu u takvoj emisiji. A ovde kod nas imaš sujetu, pa mene bi odmupali likovi bez Phantom kipa, bi me odvezli i sasekli kao onaj lik drvo na košutnjaku sad za 1. maj. A zbog čega, s obzirom da su definitivno satiričari, ljudi koji se bave komedijom, naročito u toj političkoj satiri, trn u oku ljudima na vlasti, to nije nikakva tajna, ni oni to sami ne kriju. Da li su možda jedino ti ljudi, dakle, kao što ste vas dvojica i ostale kolege koje to rade, po njih jedina opasnost, pošto vidimo da na izborima dobiju 78%, da li možda im baš zbog toga smeta kao jedina neka zdrava kritika ta satira? Pa da, eto vidiš, News je počeo 2010. Kesić 2013. 24 minuta i vidiš od tada do danas koliko je power rating gledajući. Da. Očigledno radimo super, očigledno možemo da skinemo vlast. I to je meni upravo bilo super kad se pojavilo, baš ajde, tek kad smo počeli radimo na televiziji s Kesićem, smo vidjeli zapravo koliko je televizija ipak ubedljivo najdominantnija. Nekako mi koji smo dosta na internetu, dosta na društvenim mrežama, smo želeli da verujemo kako je to tu negde raste i raste, naravno, ali ipak televizija je televizija. I onda meni je bilo smešno kako kad se, posle druge, treće, četvrte emisije, kako se pojavi jedan talas optimizma kao
e, to je to, vi ćete da izvedete narod na ulice, Kesić će da ne znam šta uradi, vi ćete da srušite vlast. Što u principu uopšte nije bila ideja da mi radio, nisam zbog znam, toga. To planirali. Postoje ljudi koji se bave rušenjem vlasti i koji treba da ubede narod da daju njima poverenje, a satiričari su prosto satiričari. I onda je meni bilo smešno kako se negde, koliko je gomila ljudi negde bilo oduševljeni, koliko je poverovala da će sada naša emisija dovede do nečega. I onda je bilo jako smešno par meseci kasnije da ti isti ljudi manje više shvate da se to neće zbog nas desiti, jer nije Kesić ili Njuz ili vas dvojice ili Somborac ili Koraks ili kogod. Nije, nismo mi ti koji će stati na čelo kolone koji će nešto moći konkretno da promene, već političari, opozicioni političari. I onda je bilo jako smešno vidjeti te iste ljude kako su onako malo ljutije na nas. Ne, nije to to. Žamil Kesiću, nisi, nećeš ti izvesti narodnu ulicu, nema šanse. Da, pa meni su kačeli. Nisam ni mislio da. Nije bio plan stvarno. Pazi, kad meni kače, ono kao to je kao titula, kao ti si naš crni bombarder, kao, a mislim, malo je. Nije ti neku presiju, da. Nije to kao u filmu. Znači, prvo što bi bilo počin za 2,5 minuta. A i u filmu za malo da ga ubiju, mislim. Da. Znači, nije baš... Drugo, znaš, to kačenje, i kad recimo jedan dan ne pričaš o predsjedniku, odmah je, aaa, uplašio si se, prpa, stegli, ne daju. To je super. I vama to sigurno stiže. Da, iste stvari dolaze. Nama se čak dešavalo da kvalitet emisije po komentarima zavisi od minute koliko je Vučić. Ako je emisija bez Vučića fenomenalna, ne, nije to. Tupala Vučića, vidim malo. Kaže, stisli slagune, ne daju, a? Neki dio, a ti prosto obrađuješ vesti od poslednjih 5-6-7 dana ako Vučić ode u Abu Dhabi, nema ga u medijima. Mislim, čak si i to dešao. Mislim, sad to je dva dana, ali... Ja sam rekao zaista jednu stvar koju ne verujem, ali dobro. Dešava se jednom u četiri godini. Evo, ja sad upravo lažem, ali dešava se da pitaš, ok, ajde, reci mi, koji to prilog nismo obradili, a ti mi je trebalo da obradimo, ali da, bukvalno bude onako to... Vidim ja, ne smete više. Stisli ja. Kačite Dačića Vulina, a ne smete ono. Znaš šta me najviše vire, kad idete na godišnji odmor, evo je skinuti se s programa. Čoče, to je uvek, ali uvek se to pita i meni često. Ali ne možeš u principu ni da se previše ljutiš na te ljude, jer živimo u takvoj zemlji da se stvarno se dešavale svakakve situacije. A pitanje je šta će ti ljudi da urade ako ste ukinuti? Šta će da urade ako budem ja opet ukinut? Ovo bi mi bio treći put. Ništa. Ništa, znam da neće ništa reći, ovo je strašno. Ali imaće jako, jako lepe Facebook statuse i tweetove. Da, i podrška za Darita. I mešanova ćete i srce i feeling heartbroken i slično. Tako da mislim, to će ti ipak značiti. Samo zamisli kad umremo kako će to izgledati. Sve to samo s crno-belim slikama. Ripova će nas dalje. Rip, bio je dobar. Da, bio je dobar, nekako je. Zašto onda su se toliko sad vremena promenila? Sećaš se kada smo zajedno počinjali da radimo, neki od političara su voleli da se nađu u toj emisiji i to im je bilo čak simpatično. Nije ih bilo mnogo. Ne, i sad isti ti vole, veruj mi. Ali vole? Pa Dačić, pa mislim kao, on obožava da se pomene. Da. Tadić više nije prisutan. Mislim, tu je negde kao duh se pomene. Znaš, ali ti ljudi dan danas vole to da ih pomeneš. Dačić, recimo, vrlo se dobro izučio i šlifovao. Voli on tu da se pojavi. Neka se priča i loše, ali to je reklama. Ovi ostali, dobro, ne računam njegovo... Je li to bolje, recimo, ili kao neki od ovih političara nama dobro poznatih, mislim, nama dvojici, a verovatno i njuzovcima, koji ne da ne vole, nego čim se pojave, mogu da okrenu telefon. Po narodu je bolje. Mislim, ja realno da sam bio na mestu dotičnog gospodina, ja bih pitao da dođem u emisiju. Pa bih onda napravio što sa emisiji, pošto je tako rečit, pametan i sve to, ja bih volao. I mi bismo ga bez problema primili u emisiju. Naravno da bi, ali problem je u tome što, kažem ti, postoji ta jednostavno kod njih jedna potpuno šabanska razmišljenje koje je nenormalno, da kao ne smiješ da kritikuješ njihov javni rad. To su ljudi koje smo mi izabrali. Nebitno što ih nismo mi želeli na vlast. Ali oni predstavljaju ovde državu Srbiju. Znači, oni nisu to dobili u nasledstvo, niko im nije ostavio. Znači, mi njih plaćamo da oni rade. A oni se ponašaju kao da smo mi njihovi robovi. I ta represija koja se osjeća na svakom koraku, znaš, to što, ali to, kažem ti, to smo mi krivi. U Nemačkoj pričao sam ti u autu, pobune se kada mleko poskupi sa 56 euro centi na 58, izađu svi na ulice, mi ovdje izlazimo na ulice ni zbog čega. Znači, jednostavno, javno mnjenje postoji. Ne mogu da kažem da nekada ne doprinese preko društvenih mreža, ajde, koliko toliko, ali pravo javno mnjenje moraju da imaju strah od toga šta narod misli. Tvoje pitanje, mislim, jeste bolje svakako, ali to kad reaguju okej, kad umeju da se ne smeju na svoj račun, nego kad ignoriš ili se ljute ili, ne daj Bože, prete,
Ali recimo, mene i to onako negde nervira, zato što meni se šalilo u početku, mada su ovo primjer iz prošle vlasti, nemam sad iskustva sa ovim sadašnjim režimom, ali recimo desilo se sa Višnjevićem koja je bila vest nekad 2011. Znam da je Oliver Dulić bio ministar, imali smo, on je imao neku glupost napravio, što ajde, kao možda i nije toliko bilo neočekivano od njega, napravio neku glupost, mi smo imali neku vest na njuz o tome, onako smo ga brutalno onako zezali i on je napisao na Twitteru, on kao ha ha ha, evo me na njuz na etu. I mene to jako iznerviralo, kao čeki, ovo je baš... Uvredi se čovek. Uvredi se, budi ljud, malo, nemoj sad da mi te prodaš te fore ha ha ha, kao što ne znam, i Ana Brnabić. Pa Ana Brnabić je nedavno imala, ono, na Twitteru je pohvalila nedavno, pre godinu dana. Imali smo neku vest gde je, ne znam, donet je fikus koji simbolizuje premijerku, nešto tog tipa, nešto tačno kakav je bio naslov, i on je to isto napisao na Twitteru kao ha ha, dobra, dobra šala. A recimo desilo mi se potpuno nekim nevjerovatnim spletom okolnosti, imali smo neku promociju knjige, davno, to je bilo 2012. recimo u Vrbasu, i desilo se da smo u kafani sedjeli i da se tu pojavio Dragan Đilas koji je tad imao neki meeting tu i tu smo se upoznali. I on kad je čuo da smo mi iz njuza, onako se oduševio, kao vi ste super, a to je bio što je gradonačelnik Beograda. A mi smo stvarno imali onako dosta tekstova i o Bus Plusu i o alkoholu posle 22 časa i o platanima, onako i imali smo seriju tekstova gde nas je on nervirao zbog nekih poteza. Ja sam ga baš pitao, rekao, okej, kako se vama sviđaju naši tekstovi gde ste vi glavni aktor? Kaže, meni to super, rekao, stvarno je super, baš, kao da, da, kao ja ne volim kao ono, Kurir i ostali kad me ono pljuju, kad lažu, kad je to tendencijozno, ali kao ovo mi super. I to mi negde onako, bilo je okej, okay, a malo mi iznerviralo nekako. Ovo, jeste, ima podeljeno toga. Je nekako. Jer onda... Što se mi je desilo, sad ću ispričam. Imao sam stand-up, aj nije bitno da ne reklamiram gde, i ceo stand-up je jedan deo, dobar deo, ta dana Brnabić se nešto namestila, imao sam, po Boga mi, nekih 15-ak minuta posvećeno njoj. Da bi na kraju stand-upa meni prišla devojka i rekla, znaš ko sam ja? Ja kažem, izvini, ne znam, nisam te poznao, si televizije. Kaže, ja sam najbolja, jedna od najboljih prijateljica Ane Brnabić. Ona kad bi čula ovo, ona bi se oduševila. E tu sam pomislio, šta ja radim? Što sam ja u to? Šta ja radim onda celo večer? Ako sam ja oduševio, njih kaže, ona mnogo razume, ona je jako duhovita i shvata komediju, i njoj bi se ovo dopalo. Nije baš da sam, ne mogu da vam prepričam šta sam sve rekao, znači, ali malo me začudilo to, kao kako bi se to njoj dopalo, ne razumem. Tako da možda najbolje da potpuno ignorišu, da nemaju ni neke ono pretnje, ni mrštenje, ni smeh, nego tako, oni rade njihov posao, mi radimo naš posao. Ja, dok me ne skinu, ja ne stajem. Kada je naša ta emisija zajednica zabranjena krajem 2013. Misliš kad smo poslati na odmor, prednovogodišnji odmor, koji još uvek traje, tada su bile neke reakcije koje su mene lično zaledile krv u žilama, gde su mi neki ljudi rekli, pa zašto ste dirali tamo gde ne sme? Znači, kakav je taj neki osjećaj u društvu sada, čini mi se... Još dublji, još teži, ali šta to znači onda, kao eto, igrali ste se sa vatrom, pa sad ste tako, sami ste krivi. Ja ti sadaš da sam ja napisao sad jedan tekst, nije važno za buku, nije ni bitno, koji je sci-fi jedna priča, gde sam ja napravio kako će izgledati budućnost Srbije 2254. godine. Ljudi nisu smeli da šeruju, jer se, pazi, ne pominje se lično ime i prezime, ali se negde nazire o kome se radi. Jedan satiričan tekst. Znači, ne smiju da šeruju. E, to se dešava sa bilo kakvom pričom. Ne znam kako stojite vi sad tu, da li su opali ti šerovi i tako dalje, ali ljudi izbjegavaju da šeruju te stvari. Ali zato bilo što drugo da napišem, imaću ono po 200 šerovanja. Znači, boje se ljudi, jednostavno ne žele da, kao bolje da se ne zameram, bolje da ćuti. Gore je situacija, mnogo je gore. Sad ima više tih tema koje ti ne smeš da diraš. Ne smeš ovo, ne smeš ono, ne smeš da diraš ovo, ne smeš pomeneš aerodrom, odmah si neprijatelj, ako ti kreće ceva, ti si neprijatelj države. Ako je ovo bilo šta, znači ti sada imaš bukvalno jedan širok opus tema koje ne smeš da čačkaš, što je bilo tada venčanje. Ja ne znam zašto bi to bilo tabu tema, u svudu svetu predsjednice se pojavljaju sa svojim prvim damama, suprugama, decom, to je sasvim normalno. Ne mislim nekome da vređaš porodicu, jer to smatram degutantnim. Nego govorim o tome, zašto bi moglo o tome da se priča? Zašto bi moglo da se kaže? Eto, znači, meni ni tad nije to bilo jasno, a kamo da sam. Da, ali ti i dalje radiš sve te stvari koje ne bi smela se radi. Mislim da upravo to poenta da ljudi koji se bavaju ovim poslom ne treba da obraćaju pažnju na te neke tabu teme, na tabu ličnosti, na tabu događaje i da radiš ono. Mislim, konkretno to venčanje što kažeš, mi smo to preskočili, ali ne iz nekih pretnji, nego mi
prosto naš i sajt i emisija nije nešto što se bavi takvim stvarima. Mi se ne bavimo privatnim životom. Mi ne radimo inače te teme. Znači, mi smo to preskočili. Nego su bili izbori u pitanju, pa je bilo kao važno reći. Nekad mi neku temu i preskočimo, ali zato što ta tema nije u našem duhu. To nije nešto čime se mi bavimo. Ali mislim da je upravo to jako važno da ljudi koji rade ovaj posao rade to bez kompromisa, kako god je to moguće, da zaista rade ono što kako bi inače radili, a to da li će neki tvoj Facebook prijatelj šerovati neki tvoj tekst ili će ipak da preskoči jer je zapošljen negde u državnoj službi pa se boji da će njegov šef to sutra videti, to je već negde nije naš problem. Mislim, problem jeste celog ovog društva, ali mi koji se bavimo ovim poslom ne treba razmišljamo tako. Šta mislite, recimo, da li će se u nekakvoj doglednoj budućnosti, recimo za jedno 10 godina, stvari menjati u tom smislu? Dakle, da li će i sami građani malo početi da se oslobađaju ili će se možda stvari još više zatezati? Kako vam sad izgleda iz ove perspektive? Ja uopšte nisam optimista po tom pitanju. Ja uopšte ne mislim da prvo mnogo pametnih ljudi je napustilo zemlju. Znači, ne znam, nisam siguran u ljude, znači ostali su oni koji ne mogu da odu iz ovih i onih razloga i neki koji imaju ovde dobro, koji lepo plivaju po ovom smetlištu od države u kojoj se ovo sve pretvorilo. Mislim, izvinjavam se što tako kažem, ali to je ono što mislim. Nisam neki optimista. Bojim se da se neće stvari promeniti, ne na bolje. Bojim se da ćemo, mislim, listajući vesti, gledam i kako se odvijaju stvari u svetu i tako dalje, bojim se da se svuda primjenjuje jedan isti recept, kao da se negde dogovaraju te represije, te jednostavno taj globalizam, sve to nekako ima neke veze. Ljudi su se dosta promenili, postali su ono, bukvalno je bitka za opstanak, jednostavno. Ne mislim da će to da izađe na dobro. Jednostavno, to je moje mišljenje. Volao bih da grešim, zaista. Imam i dete koje treba da odrasta ovde. Sa stanovišta komedije bavit ću se ovim dokle god budem živ, ali sa stanovišta ovako, nekog razmišlja kao običan građanin, šta očekujem danas, sutra, ne znam. Iskreno, ništa dobro. Ne, baš se ono smešno sad, kako imaš na Facebooku ono memory ispati, kao izađe šta si pisao pred 5, 6, 10 godina, i onda mi je izašao neki status gde me tako, sada nema on kolega, tad još nije pisao za njuz, i onda je napisao neke 2011. kao menšanove nas nekoliko njuz, je napisao ovi ljudi menjaju Srbiju na bolje. I onda baš je onako bilo onako tragikomično u 2018. vidjeti kako je 2011. neko verovao da mi menjamo Srbiju na bolje kad vidiš negde šta je sad dešava. Tako da ne bih znao da kažem šta će biti za 10 godina. Ja bih volao da se bavim ovim poslom, ali se plašim da ću i za 10 godina pisati o istim ovim ljudima kojima sada pišem. To me neko ovako ozbiljan strah. Ja to isto mislim da ću pričati u istinu. Kao što recimo kolege u Crnoj Gori recimo već 27-28 godina mogu da onako da doktoriraju jednog čoveka, tako da možda mi tako... Ne možeš da biraš roditelje i u Crnoj Gori predsjednika. Pritom se sad dešava da mi već sada, kako toliko ga već slušamo iz nedelju u nedelju, da već kad krene onako one monologe, mi već onako malo te stakmičimo da završimo rečenicu. Ti već znaš kada on krene da priča nešto, a šta su radili ovi drugi, tačno već imaš neki template, znaš, umetni tekst ovde, nastavak je ovakav uvek isti. Tako da, zamisli za par godina koliko ćemo moći žmureći da prekucamo sve što je. A da li ovo što je Dare malo pre rekao, oni, neki od njih stvarno pokušavaju da se nađu u tim vašim vestima ili u tvojoj emisiji? Dakle, da li recimo predsjednik države kada kaže u Nemačkoj gde je u poseti kancelarki Nemačke da ne može da jede šniclu ili popije dunju zato što se sekira? Da li on tog trenutka... On je postavio jako visoke standarde kad je bio u Njujorku, kad je rekao da je u 2,5-3 litru šetao i gledao zatvorene knjižare. I onda je on teoretno da... To je naš onaj problem, kao kad si neka muzička zvezda, imaš veliki hit i hoćeš da napraviš veći hit od tog prošlog hita i onda moraš da pomeraš granice. Tako da je onda ovo bio vjerojatno neka potreba da kaže nešto podjednako zabavno. Tako da ne znam, mislim, ne vjerujem to namjerno rade, ali sigurno već je on sada negde je svestan da to kad izgovori, da će to završi u našoj emisiji, u raznim drugim tekstovima, ali mislim da ga nije baš mnogo briga. Ja mislim da on to planira. Da ne postoji ništa što je prepušteno slučaju. Mislim da Delivery Unit tu rade danonoćno i da čak i tako trivialne stvari poput šnicle, litra dunjevača koje više on ne može da popije kao nekada što je... Ali on pritom ne pije, postoji ta priča. Može jednu da popije, čisto, eto, teo je zbog cirkulacije, valjda da popije jednu da krvotok, kažu da to valjda zbog zdravlja.
Znači, ta priča o šniclama i to negde običnom narodu, negde se narod običan poistovećuje sa njim. I mislim da to negde u postulatima propagande, pa po Goebbelsu ili ostalima, ne znam sad, nije samo ni Goebbels pisao propagandi, dakle, mislim da to ima velikog uticaja da se ti negde kao napraviš, kao da si egal sa običnim svetom, a u stvari si ti taj koji rukovodi čitavim sistemom, a opet oni obožavaju takve priče, jer onda kao, pa zamisli, ja nisam mogao da pojedem šniclu, ne znam samo odakle mu punjene lignje, to ne znam. Da, to baš nije narodske, da reka mu saka, da je nešto. Nije baš iz Bugojna da tamo ima nešto lignje, nisam siguran, a čak ne znam i za Novogradske. Ali zato je bitna šerpica. Šerpica je hit. Svako ima šerpice. Ja sam onda bila na stufnama, jel? Valjda stara. Okrnjena malo. Malo ona, da. Malo okrnjena. To tam je priča potpuno nejasna o mami koja ti donosi punjene lignje. Znaš, malo to, mislim, tu je reka od lignje. Ne znam zašto nije izabrao nešto drugo. Ne znam sad šta bi... Ti bolje znaš, možda šaran, kečigar. Možda šaran ili neki smuđi. Jel kečigar rečna? Smuđi, jeste. Da. Kažu, i ti si malo pripomenuo, i često ljudi to kažu, šta biste, pa i nama to stizalo kao poruka stalno u emisiju, o čemu biste vi pričali da živite u Norveškoj, Finskoj, ja u seksu, no, ili negde kao na drugom kraju sveta. Pa evo, pošto se bavite tim, da li zaista mislite, recimo, da vam takva klima i atmosfera koja je u društvu i takvi gafovi olakšavaju posao, i da li biste mogli nešto da pišete i u Norveškoj ili pričate na radiju u Norveškoj ili Finskoj? Čovjek mora da nauči norveški, ali pa to što mi volimo kažemo, onako, što je narodu gore, to je nama bolje. Mislimo, nama koji se bavimo ovim poslom, ali naravno da ne mislimo to baš stvarno. Tako govori pogrebna preduzeća, znaš. Da, da. Postoji samo jedan siguran posao, satira. Mislim da bismo mogli. Sad konkretno ti kažem šta bi, o čemu bih ja pisao norveški, ne znam, mora bi tamo da budem barem par meseci pa da vidim otprilike da poznam malo situaciju u društvu, ali da, stvarno verujem da nijedno društvo nije savršeno, da su ljudi nezadovoljni svakom društvu, da imaju razloga i da protestuje. Sad to što u Nemačkoj što kaže protestuju kad poskupi mleko, nama to deluje kao ne glupost, nego nama to deluje kada nije čak povod ni za Facebook status, a kamoli za zaknulicu. To je već druga stvar, ali činjenica je da ljudi po prirodi nisu zadovoljni životom koji živi, da žele nešto bolje i da žele da se neke stvari promene. Iako nama iz ovog ugla deluje potpuno savršen život u svim tim nekim zemljama, tako da mislim da bih imao od čega da živim, da se bavim ovim poslom u bilo kojoj od tih zemalja, ali ne znam sad šta tačno čemu bih pisao, ali da, činjenica je sigurno da ne bismo svakodnevno imali takvu inspiraciju od strane političara koji su na vlasti i koji su na bitnim funkcijama. To je činjenica. Dobro, ja se slažem sa Markom tu. Zaista, siguran sam da je svakom njegov problem najveći na svetu, pretpostavljam, da tamo nekom Šveđaninu ili Fincu ili ne znam, nekoj Ingi i Švedske, njen problem kao, a ovo je najveći što, kao najveći problem koji ja mogu da, ili za koji znam, i tako dalje. Ja mislim da bi se vrlo lako uklopio, pogotovo u skandinavske zemlje, i ako neko gleda sada, a želi da me usvoji, evo ja sa ovom prilikom nudim. A deluješ kroz skandinavske? Da, i original, sirijski izbjeglica u Norveškoj. Imaš tu izraženu plavu boju očiju i plavu kosu. Da, da, takav sam od uvek, ta jednostavno, ta aristokratska, ta krv teče mojim venom. Ali zaista mi se biste vrlo lako snašao u bilo koje druga zemlje, jer ko ovde može da se snađe i ko ovde može da opstane ili da opstaje, što je još teže, da može bilo gde da uspije. Tako da ne bi nikada, znaš, teme su razne. Mi smo navikli da nam politika bude jedina tema. Mi na slavama pričamo o politici, kad je Nova godina pričamo o politici. Pa kod nas deca od 3-4-5 godina znaju kako se zove predsjednik, kako se zove neki ministar. To stvarno nije normalno. To se možda bude negde smešno ako on još citira neku foru iz neke emisije, ali to zaista onako nije baš normalno. Ja sam uhvatio dete uveče u 1-2 ujutru, vidim gori svetlo, televizor, šunjim se, pomišljam, dete gleda Hustler, međutim gleda CNN. Tako da, brinem se za njega. Ne znamo da će biti političar. A onda on kriče menja kanal na Hustler. Brzo, gledao sam Prniće. Da li mi možda tom stalnom pričom kako je ovde sve podložno nekakvom podsmehu i da sve napravi na komediju, malo sebi na neki način povlađujemo, malo sebi dajemo kao građan ili kao narod na značaju, kao eto vidiš kako je kod nas interesantno, a negde drugde verovatno dosadno, kao kod nas nikad nije dosadno. Pa jeste, da, ali to je onako iz očaja, mislim, to je kao ono tokom bombardovanja, pa kao vidi
koncert na trgu, kako smo skakali svi uprko. Mislim, to je baš... Oni gađe, mi igamo futbol. Oni gađe, ja baš brinu. Roštiljamo na krovovima terasa. Bilo nam najbolje za evo. Da, da, to je taj neki naš prkos koji je onako tragikomičan. Mislim, on i ta opšta obsesija. Pa mislim, recimo, evo sad mala digresija, baš jedan od najpoznatijih tekstova na Njuzu je on o pijanom Srbinu koji je ubio Ajkulu u Egiptu. I u tom tekstu nekako mi upravo pokušavamo i nekako da se našalimo sa tom nekom našom obsesijom. Malo po mediju imaš Srbin, ne znam, obezbeđenje Rijane Srbin, ovaj Srbin ovde. Malo pa imaš nekog Srbina koji radi nešto što nijedan drugi čovjek ne bi mogao da uradi. Da, da, da. I onda mi to je bilo jako smešno što smo mi negde i to probali s kritikom. Kao ko će da ubije Ajkulu, skokom, ne, Rumun će, važno. I onda je bilo jako smešno baš gledati kako su to prenali mnogi mediji u raznim zemljama i kontinentima. I kako su naši mediji tu priču prenali u stilu, evo, kao Srbi zeznuli ceo svet. Tako da negde je bilo jako smešno vidjeti kako su naši mediji, to što mi kritikovali, zapravo oni gurnuli prvi plan. Pa to ti kao priča sa Albertom Einsteinom, što je ona krala kao, on je kao njoj domaće zadatke prepisio. On kuvo, on sprema punjenje lignje. Šta ti je on osio njoj, bre, ona bre, mažnjavo je svesko, svećeš se iz filma. Iz filma, da. Ne, pa mi imamo stalno taj neki trip tog super Srbina, znaš, koga mi negde zamišljamo, valjda to neka projekcija koju nikad nećemo ostvariti sami u svojim životima, gde su svi stranci idioti, oni su glupi. I gladni su također, samo mi jedemo kako treba. Samo oni ne znaju da se najedu, oni ne znaju da žive. Njihova deca su debili, naša bre, znaju koji je glavni grad, bilo koje države. Znaš, stalno to ponižavanje svih nacija, svih naroda. Svaki Srbin kad ode da studira je najbolji student na svim fakultetima. To nigde škole nisu tako. Sindrom hladnog Nemca. Nemci su hladni, Skandinavci su alkoholičari. Mi smo pametni. I to je sve simpatično shvatiti kao neko zezanje i šaliti se na račun toga, ali kad shvatiš da postoje mnogo ljudi koji iskreno to veruju, to već jeste onako malo problem, ali šta da radimo? Pošto je danas dan slobode medija, ti si čestitao i mi smo ti se zahvalili jer stvarno nema na čemu. Kako, ako to uopšte pitanje nije banalno da vam postavim, kako vam izgledaju mediji u Srbiji danas? Evo, ja bih samo da ovom prilikom, mislim da su mediji nikad slobodniji. Očigledno je čim je Sarapa dobio svoje mesto u udarnom programu, a za njega smo se borili, ja tako? Pazi, za vas dvojci se možda nismo do kraja, ali za njega... Za nas niste, to nam nikad neću prositi. Pa ne, borili smo se mi za sve vas, ali evo... Sarape mi je drago. Pa pazi, to je ono jedan od tri, znači imate vas dvojicu, Olju, Sarapu, mi smo se borili za sve, on je uspeo, evo sad. Jedini nezavisni novinar. Dobro, neka se neko bar izvuka. Neka, on je... I vama je sigurno drago, ono, da je barom neko to uspeo. Ja se njega sećam sa Billboarda, Bože, koliko sam voleo da ga vidim, a sad ga ponovo gledam. I još ti je draže. Sloboda medija. Malo je onako, stvarno, tragikomično. Kad smo već... Pa znaš, mislim, ne znam više šta da ti kažem oko toga. To je zaista puno puta ispričana priča oko te slobode medija. Mislim, ja zaista nama želim slobodne medije. I volao bih da za svem pojedinih emisija, pojedinih novinara, naravno, mora njima da se skine kapa i da se kaže da ljudi rade svoj posao kako treba, ovo ostalo. Ja bih razjurio, da se ja pitam. Da li vas zivkaju, prete, opominju, dobronamerno savjetuju šta da ne pričate? To je neizbežno pitanje, to da vam neko preti, onda kad kažeš kao, pa nije on si neko malo razočario, Kati? On kao, ja, pa znači, nisi ti baš najbolji u toj sati. Da, da, da. Ali... Zaista ne mogu da sad, mislim, postoje tu više neke kao anegdote i na njuz, ali to pre za neke ljude se strade, ali sad kao zove neki bitan političar lično iz njegovog kabineta, ne. A pričaš o političarima, mislio sam da obično... A ovako, da, pričaš o gledalcima ili političarima? Da, mislio sam o političarima, da. A gledalci sigurno prete, zovu i psu, to je sve u redu. Prete, da, tu su i društvene mreže, ali to je već ono, sasvim deo popa. Kao futbaler, navik, njemu će sigurno da zviži da ga psuju protivnički navijači, pa on s tim. Računa s tim kad počne se bavi sportom, tako i mi, ali zaista ne mogu da kažem, kad pričam o medijima, mogu da pričam generalno utisak koji imamo o medijima u Srbiji, to je ovo što si ti rekao, da stvarno situacija nije baš ružičasta, iako je ružičast kanal dosta jak, ali ovi mainstream mediji bi mogli budu malo slobodni, činjenica da postoje neke emisije, neke portali, neki štampani mediji, nedeljnici uglavnom, koji su stvarno dobri, ali to su sve mediji koje čita dosta uzak krug ljudi, činjenica da
ove televizije koje se gledaju nisu baš najslobodnije, ali iz svog nekog ličnog primjera i ovog što radim na Njuzu i u emisiji ne mogu sad da imam nekih 17 nekih jako napetih priča. Pa dobro, Europska komisija, koliko sam vidio, nije zadovoljna situacijom u medijima, više su stopirali medijsku strategiju, ali to je zato da bi zajedno sa OEPS-om prikazali kako se zajedno radi na rešavanju tog problema koji neće nestati sigurno novom medijskom strategijom. Lično mislim da to mora da poteče mnogo, mnogo, mnogo vode i vremena i svega ostalog da bi se to osedilo. Ne znam, ovo što se tiče tih pretnji i tako dalje, ja se ne sećam, nijedan političar mi zaista ne pamtim da nam pretio, niti je tražio ukidenje, od onda još od kad smo ti radili zajedno. Kako se ukinuli? Od kako su nas ukinuli više? Ne, bilo je pre toga, istakli smo se tu neke pojedinice, ali neće ih pominjati, pošto više nisu bitni u političkom životu. Neki su i pokojni, tako da Bog da im dušu prosti i ovo i ono. Ali pazi, ali situacije za satiru, kad pogledaš situacije je super, ne samo što imamo ovu satiru, nego mislim da je Srbija jedina zemlja trenutno na svetu možda koja ima režimsku satiru, tako da imamo čak i to. Tako da eto, vidite, otvara se čitav jedan novi spektar. Kao neka mi ćemo. Neka mi ćemo sami sebe. Nemojte vi, mi možemo sami. Evo, jel da je bolje? Tako da je to sve super. Šta još radite osim, kad kažem, vi ne persiram tebi, nego Njuzovci, osim Kesića i ovih vaših standardnih stvari. Znači da kaže da to što radimo nedovoljno. Pa mislim, ako ne radite bar 4-5 poslova istovremeno u Srbiji, nema za punjenje. Nije uspravljeno da spava. Ekologijom u 6 ujutru prvi. I što više možda pojede. Svako po punjenu liginju i onda pričamo šta ćemo tog dana. Pa radimo još, mislim, imamo još neke razne projekte sa strane, radimo i neki copywriting, neki imamo neke tezge sa strane. Svi isto radimo. Jeste, pa da. A treba da krenemo pišemo, mislim, počnemo pišemo novu knjigu, ali ajde sad da ne najavlje. I ti si? Da. Dobro, šta još radiš? To je sad za tebe tamo bilo pitanje, osim razgibavanja. Vidiš kvi, pa nema. Blizanci. Isto, copywriting, isto, pisanje raznih tekstova za neke magazine, što štampane, što elektronske. Isto, pišem tu knjigu, samo ja pišem već godinu i po dana. A to je tvoj problem, ti pišeš sam knjigu, nas je ovdje sa sedmorica, tako da to je naš problem. Mada kad se deli kinta, onda jeste malo nezgodno tebi i sve pare. Primite me nekako da ne budem stalno sam, stalno sam sam na vetrometini. Ne možeš više, da. Niko me neće. Ništa, bit će Newsnet i Dare. Featuring Dare. Momci, hvala vam na gostovanju. Ovo je bila jedna opuštenija varijanta razotkrivanja i stvarno sam uživao. Iako baš nisu sve teme i sva pitanja bili za smeh, ali mi je bilo uživancija i hvala vam još jednom. Želim vam svako dobro. Ovo je bilo razotkrivanje, dakle, da li su političari ukrali posao satiričarima, moći ćete sami da zaključite i kako izgleda Srbija i da li je na dan slobode medija, koliko smo slobodni, mi na našoj to znamo, pošto nas nema više na IPTV-u, nema nas ni na KDS-u, oni koji uspevaju da nas još uvek emituju, a u životu su, to mogu i da potvrde, ali nećemo stati. Gas, reflektor je ovdje. Odnose, stolice, komunci, pa je to. Ovo su ljudi uniforma što ulaze u studio. Hvala vam što ste bili uz Razotkrivanje. Posjetite našu Facebook stranicu Razotkrivanje sa Markom. I pošto sad više stvarno ne mogu da pričam jer su me ljudi stvarno zasmijali, vidimo se sljedeće sedmice. Prijetno.